Čuća, vidi. Jebem li ti vega, je? Eno ga. Jazavac ili lisica? Jazavac. Jazavac. Eno ga bre stoji, eno me noga. Lupi rade. Džari. Eno ga bre stoji, gledaj ih. Stani. Uđi dole, dođi. Snimi neki. Ništa ne žuri, bez breve. Ne vidim ja, ne mogu stani malo. Samo tako održi. Ali nikad bolje kjeru da se nastrven ovako, gledaj. Ajde. Ovo daš više. Stani. Svi to dozdaju. Zato sam Gura na njega tamo guraj. Ovo je vegan. Spusti telefon, snimi jazavac se jebem. Daj mi ti ovo. Slika ga. Stani, drži ga tako da go. Idem basto. Drži ga po čemu. Neće, stani tako. Daj mi lampu. Drži lampu. Pusti mene. Drži ga sad neće. Stani bre, meni go vam. Drži ga neće. Neka, ne udri ga, stani. Hoće živog. Ne, u glavu. Daj, vataj terijer. Juri, ja moram ga pusti. Za nogu, Čiko, za nogu. Pazi. Radi za nogu. Jaj, koja. Uvati ga za zadnju nogu, jebem se. Polako, sad je naš. Na naš kur. Muni mu glavu dole, muni mu glavu rupu. Hoću da ga ja osvijestim. Pusti mu glavu rupu. Čekaj, pazi, Pusti ga ispod žile, bre. pazi ruke. Hoću da ubijem ja. Nema da ga ubiraš. Dobro. Veži ga. Pazi, pazite se. Vezuj, slađani. Pazi. Veži ga. On ga držim, veži ga. Eto. Stani, radi, drži. Sad ga vezuj. Veži ga sad. Daj džabe, sad. Daj,